Život u stanu od 50 kvadrata za porodicu Tolja pre 3 godine postao je toliko tesan da su naši domaćini Damir i Jelena, mnogi bi rekli, načinili hrabar potez, odlučivši se da promene život iz korena. Spakovali su kofere i sa sinom Sergejem, ćerkicama, bliznakinjama Minom i Mirom i četvrtim detetom na putu, napustili su višespratnicu na Bežaniji i novi dom pronašli ovde, u pitomom selu Beljina u opštini Barajevo, udaljenom sat vremena od bučnog i zagađenog centra grada. I tada je otpočelo novo životno poglavlje koje su dečica s radošću prihvatila. Oni su se najbrže navikli. Oni su se baš preporodili. Odmah su prihvatili dvorište, drveće, voće, branje voća sa drveća, peljanje po drveću, znači onda bazen u dvorištu. Kada hoću da ih uvučem u kuću, onda kažem, ajde ulazite i televizor da gledate crtače po kazni. Tako da oni dan danas nešto ne vole da gledaju crtače, to im je bila kazna. Uvek, znači čak i kad dođe zima i snijeg, oni imaju svoje čarolije u snijegu, tako da oni su stvarno najbrže prihvatili. Novu životnu pratila je i poslovna avantura. U plastenicima su počeli da proizvode povrće. A s obzirom da kao ljudi sa gradskog asfalta nisu imali predznanje iz oblasti poljoprivrede, za sve su konsultovali struku, ali vodeći se strogo jednim pravilom. Znači, cilj nam je bio, i toga se i dan danas pridržavamo, da gajimo bez pesticida. Znači, da gajimo povrće, da deca uvek mogu da uđu, da uberu, i da ja ne razmišljam da li to treba da operem, ne znam, sa sodom i karbonom ili ne znam koliko voda, nego prosto da može da se jede tako. Znači, mi koristimo mineralna đubriva, ali ne koristimo pesticide, koristimo organske zaštite. Povrće sa ukusom i mirisom vratilo ih je u bezbrižno detinjstvo, ali i otvorilo nova vrata za njihov biznis. Kad je prvi paradajz sazrao, od mog muža sestre su bile tu i mi smo onako da probamo naš paradajz, jel? I ona kaže, joj čuče, ovo ima ukus paradajz. Onda je tako počelo, znači došla je kuma, došli su prijatelji kao mi da se pohvalimo i onda oni prosto nas preporuče, zovu nas, kada dolazite u grad, da bi mogli meni da donesete, e pa hoće moja drugarica. I to je počelo kao preporuka, znači to sveže taj program. I tako su naši vredni domaćini doslovno postali rođaci sa sela mnogim beogradskim porodicama. A onda su sasvim neplanirano, pored snabdevanja svežim povrćem, počeli da pune i gradske špajze kvalitetnom zimnicom. Posadili smo papriku, paprika je malo teže za gajanje od paradajza i mi smo posadili onako, entuzijasti smo posadili ajvarku kao to ćemo dobro da prodamo. I to u startu nismo baš dobro zalili, jer je bila suša i bila je velika nestašica vode i tu je paprika malo pobacila nama sa rotom. I onda smo mi rešili da pravimo ajvar, da se prosto malo iščupamo finansijski. I šta se desi sa ajvarom? Opet su prijatelji prvi krenuli da poručuju ajvar od nas i opet je krenula kao preporuke. I onda smo u ajvaru bacili džem, zato što su prijatelji naši gajili maline. Prvo je bio džem od maline. I onda tako, malo po malo smo ubacivali i došli do te prerade. Svaki proizvod ponosi ime jednog od mališana. A da li će izbor pasti na Egijev blagi ajvar, Minin ljuti, Mirin meraklijski ili Lukin kuvani paradajz, stvar je ukusa. Ali jedno je sigurno, ravnodušan niko neće biti. Jer ono što apsolutno razoružava jeste njihov način rada. Ovo je porodični biznis. Deca lepe etikete, deca sa mnom, znači kad beremo nanu, beremo koprivu, deca to rade sa mnom. Znači što je opet jako lepo jer provodimo vreme zajedno, provodimo vreme u prirodi. Isto tako recimo sadili su začinsko bilje. Tako da svako dete sadilo neko svoje bilje. Znači, negovali su, zalivali su, radovali su se kad procveta. Tako da zaista u svemu učestvujemo svi. A da bi ispunili i sve brojnije zahteve gurmana, uskoro će na stanju biti i mesni delikatesi. Prošle godine smo sušili kod mojih meso, a sad pošto zaista moji imaju malu sušnicu, onako kućnu, nismo mogli da zadovoljimo ni jedan deo ljudi koji su želeli da kupe. Sad smo, evo, zida se tu je, rešili da napravimo sušnicu za meso. I imamo jednog čoveka odavde iz sela koji nam gaji svinje, to smo se dogovorili, tako da ćemo mi opet domaći svinje, znači po staroj recepturi sušiti ovde, pravit ćemo čvarke.
lepo. Čvarci su nam se prošle godine prvi prodali i baš se tražilo još dosta. I tako je porodica Tolja za samo 3 godine postala stalni izvor zdrave seoske hrane za brojne Beograđane, ali i mnogo više od toga. Ova topla priča koja neguje prave porodične vrednosti dokazala da se može živjeti i bez stega gradske sredine i stresnog posla. I zbog toga je njihova životna avantura toliko značajna i poučna. A mi već sada najavljujemo povratak u Beljino s proleća, u vreme kad sve procveta i kad posle duge i hladne zime rođaci iz grada pohrle u prirodu i kad je na ovom imanju najveća gužva.